Što se Vašara tiče, odgovor kratak i jasan, da, Vašara će biti. U ovom trenutku nema ni jednog razloga da Vašara ne bude. Normalno da mi želimo da organizujemo Vašar, nije nam prvi put, jeste to tradicija kao što pišu na društvenim mrežama. Vašar prošle i preprošle godine nije bio isključivo iz zdravstvenih razloga. Bilo nam je važno da ispoštujemo mere i odluke naše države, a je normalno i da vodimo račun o zdravlju naših građana, i to su jedini razlozi zbog kojih prošle i preprošle godine Vašara nije bilo. U ovom trenutku nema nikakvih mera, COVID jeste da je u porastu, da je broj oboljelih u porastu, ali smatram da do 28. augusta se neće ništa značajnije promeniti, tako da se mi intenzivno pripremamo za Vašar. Mi smo već za organizaciju Vašara, u stvari mi smo već poslali dopise svim institucijama, ustanovama, dakle znate da tu trebamo obavestiti i MUP i raznorazne inspekcije, da dogovorimo sa elektrodistribucijom postavljanje onog trafoa, dovod električne energije i tako dalje i tako dalje. Dakle, mi već na tome radimo. I Vašar je na staroj lokaciji, dakle, nije tačno da je ta lokacija prodata, da će gore biti nešto drugo, da Vašara nema, Vašar će biti na staroj lokaciji kod Prisijanskog naselja. Mi radimo pripremu, samo još da dođu prodavci, interesovanja ima, pa ćemo vidjeti, dakle, najvažnije, Vašara će ove godine biti na staroj lokaciji, ako ne dođe do nekih nepredviđenih situacija.